kao neko ko je sklon da kritikuje, bit će mi zadovoljstvo da kažem da ovaj put nemam šta da kritikujem, nego naprotiv, da mi je zaista zadovoljstvo da smo se našli danas ovde posle nečeg što je već bilo, a nadam se da će nešto i biti. Jer veliko je zadovoljstvo kada se nađemo na istoj šablonsko talasnoj dužini mi iz neposredne nastave, vi kao organizatori seminara, lokalna samouprava bez koje na kraju ne možemo da radimo ovo što radimo. Kao neko ko je godinama bio u praksi i bit ću naravno opet jednog dana, a ko je sada sa ove druge strane i ko je imao priliku da prisustuje brojnim seminarima, usuđujem se reći da je vaš seminar, na kom sam i lično prisustvovala, za mene kao jednostavno prosvetnog radnika bio zaista nešto jako kvalitetno, jako novo, sadržajno i zanimljivo, što je sve bitno. Znači, ima raznih seminara gde je zanimljivo, raznih gde je poučno, ali kad se sve to sklopi na jednom, to je posebno dobro. Zašto je za nas kao relativno malu opštinu, usuđujem se reći, dobro organizuje u smislu prosvetnih dešavanja ovo bitno? Bitno je da, bez obzira što će možda neko reći to košta, sve košta, da se to desi ovde, jer mnogo više košta i mnogo je teže ako mi moramo da idemo negde tamo. Ipak je ovo situacija u kojoj vi nama dođete bukvalno na noge, a mi ćemo se potruditi da vam budemo dobri domaćini kao što je bilo i prošli put. Ja se nadam da se i kolege slažu sa mnom i da ćemo zaista imati priliku, ukoliko nas predsjednik podrži i nas i vas, da se ovo obistini, da ne kažem dogodi, a koji će termin biti, kakve okolnosti, to ćemo se jednostavno dogovoriti. Ja lično, što kaže, jedno veliko da.